Što ste najavljivali, gospođo Lazarević, najveća dinamika poslova na renoviranju hotela se očekivala tokom leta i upravo su se vaše reči obistinile. Koliko možemo da primetimo, zaista se vredno radi i već sada sa sigurnošću možemo da tvrdimo da će ovo biti jedna od najlepših, ako ne i najlepša zgrada u Pirotu. Sa radovima se podmaklo, pa evo da kažemo trenutno, šta se radi, dokle ste stigli? Pa trenutno su pri kraju, skoro da su gotovi svi ove građevinski radovi na objektu. Sada se krenulo sa nekim ovim finim radovima, kao što je ovaj lepljenje pločica, keramika, malterisanje, gipsani radovi. Tako da sa tim poslovima za jedno 20-ak dana se završava. I posle se kreće sa onim baš ono finim radovima, elektronika, uređenje, rasvetljenje, rasveta i tako. Da li se poštuje dinamika izvođenja radova i kakva su vaše očekivanja? Da li će do kraja godine sve to biti završeno i da hotel bude praktično u funkciji? Pa ja se nadam do kraja godine, mada dinamika, kako smo mi planirali, ne može da se ispoštuje iz razloga što smo imali puno kišnih dana i nije problem stvarno niti u izvođačima, niti do nas. Ali stvarno tu je bilo jedno dva meseca neprekidno kiše. Mi smo imali dodatne sad tu smetnje, zato što smo bili sa objekta skinuli krov, zato što stari krov nije bio uopšte dobar. A drugi razlog skidanja krova je bio i što zbog liftova, što mi sad tu imamo tu nadogradnju, gde lift mora da ide do 6. sprata smeštenog prostora, mislim. Takođe smo skinuli prozore i svi smo, mislim, svedoci kakvi su bili dani, nevreme kakvo je bilo skoro svakog dana, da je to padalo i sa strane i sve, tako da svaki dan smo imali dodatno vlaženje, unutra vodu, atmosfersku koja sa krova išla direktno dole u podrume, sa strane kroz prozore što je ulazilo, to je recimo, bilo je slučajeva da ljudi urade zidi, da sutra kad dođemo sve to spere kao da ništa nije ni rađeno. Tako da smo to morali da obustavimo i normalno posle toga, kad je najzad i prestala kiša, moralo je da bude tu period sušenja, jer radovi ljudi daju garanciju za izvođenje radova, tako da ne mogu sada na ništa, na mokrim površinama ništa da rade. Tako da to je dosta usporilo, ali smo mi to nekako postižemo, tako da mislim, rok koji je dat izvođačima 31. oktobar, odnosno 15. novembar. Mislim da neće biti ispoštovan, ali do kraja godine ja se nadam da trebalo bi, ukoliko bude jesen malo više suva, da možemo u stvari sad krov je postavljen, za 10-ak dana bit će postavljeni i prozori, tako da posle toga mi, kako god da bude napolje, mi nećemo imati problema unutra da se radi. Malo često spomenuli elektroniku koja je, verujem, povezana i sa ugradnjom tišljeraja, odnosno prozora, kako bi se postigla energetska efikasnost. Na sve se, dakle, mislilo kada se radi jedan ovakav objekat modernog tipa? Jest. Elektronika postoji svuda. Recimo, sve će biti elektronski povezano što se tiče samih softvera i u sobama i povezanosti kasa, monitora sa recepcije u svim restoranima, kao i puno tih elektronskih senzora i dojavljivača takozvanih, koji, na primer, imamo i u svakom prozoru dojavljivači i senzore koji gost kad dođe i ako upali klimu, bilo da gre ili da hladi, a ostavi prozor otvoren, automatski se gasi. Da li možemo samo da kažemo još kao reč, recimo, o sadržajima koje ste predvideli? Vidimo ono s polja da je hotel nadzidan, je li tako? Da, nadogradnja je obavljena. Šta se još možemo da kažemo oko sadržaja koji su predviđeni? Pa sadržaji su ostali isti u početku, kako sam vam rekla, znači postoji dole u podrumu, postoji teretana, postoji kuglana, postoji spa centar. Sobe za masažu, slana soba, sauna, parno kupatilo, topla klupa. To je što se tiče, mislim, tih programa, dok to je u podrumu, dok posle počnem od prvog sprata gde postoje puno restorana, od sale za proslave do gradske kafane, kafe poslastičarnice sa pizzerijom,
poseban restoran za goste koji žele da tu u malo boljem nekom restoranu i ambijentu tu provedu vreme sa gostima ili porodično. Tu su i, verujem, apartmani takođe. Da. Koliko soba ima u hotelu? Soba ima 56 i 5 apartmana. Mislim, kad kažem apartmane, to su stvarno prezident, odnosno biznis apartmani koji imaju 90, 100 i 110 kvadrata. Nepopularno je govoriti o parama, ali kada ste na početku ove poslove najavljivali, rekli ste da će koštati puno. Koliko do sada sve ovo košta i da li ste se uklopili u predračunsku vrednost? Pa neka predračunska vrednost je, mislim da je predračunska, predmer i predračun u samom startu prilikom projektovanja hotela je, mislim da je bila sasvim realna. Pa smo mi sad, s obzirom da je veliki objekat, onda smo mi tu puno truda uložili da, na primjer, za neke stvari, s obzirom na površinu koju hotel ima, dobijali smo puno rabata, pa smo tu koristili, tu smo gledali da skidamo cene. Takođe sam radila na tome da, na primjer, ne bi bilo da neki izvođača koji izvodi neke radove dobije on neki rabat ili, a uvek može da dobije na količinu koju on uzima, tako da sam u dosta stvari radova koji su izvođeni, negde je bila ja i sam kupac materijala, da od njih tražim samo da se to ugradi, tako da sam ja te rabate dobila ja, a ne prepustila nekom drugom da dobijem neki materijal iz druge, treće ili pete ruke, gde normalno svaki uzme svoj deo kolača, a sve to normalno da moram da platim ja. Tako da smo dosta budžet smanjili u odnosu na predmet i preračun prvi koji je bio urađen na ovakve primere. Ima dosta takvih primera, sad da ne dužimo o tome. Onda smo neke stvari zamenjivali, recimo u samoj izgradnji, kad smo i funkcionalnosti, kad smo počeli da vidimo kad se to radi kako će to da izgleda, jer mislim momci koji su radili na projektu stvarno su zamislili nešto idealno poput nekog hotela koji samo postoji u Dubaju na takvim mestima, pa smo onda malo spustili loptu na zemlju s obzirom da ovo naše podneblje i područje je drugačije, uopšte naša kultura i tako dalje, pa smo i tu malo korigovali, tako da konačnu cifru ne mogu da vam kažem, znam da će biti puno, a trenutno trenutno ulaganja do sada u građevinske radove i ovo, pa bliži se tu blizu 3 miliona, ali smo zato već i pri kraju, znači ostalo još ono, ali i te sitnice koje prestoje dosta će da odnesu para, kao recimo nameštaj i eto ta elektronika i sad sve to, sad idemo u te fine poslove, ono što će stvarno da se vidi, ovo se radi, ali to će najmanje da se vide, sad tek će da košta stvarno ono recimo rasveta, uređenje, enterijer, pogotovo restorana, sala i tako dalje. I samih soba, mislim, jer će hotel stvarno biti u jednom visokom rangu što se tiče toga, tako da mora da ispuni to i sam izgled njegov i sve. Dobro, na kraju samo da vas pitam, da li će hotel zadržati staro ime ili se očekuje novo ime hotela? Neće zadržati, ali ime je još uvek tajna. Nije za javnost. Hvala lepo. Molim.